Cyberbullying. Možda mnogi od vas ne znaju šta to znači. Ali, nažalost, svi u regionu znaju da je ismevanje na društvenim mrežama verovatno ubilo Mladena Dulića iz Laktaša. I možda će to pojedine naučiti da nije sve smešno, druge naterati da zapamte da je ismevanje nasilje. Gde je granica između dobre i loše šale? Koje su posljedice digitalnog nasilja? Kako prepoznati, kako pomoći žrtvama, a kako osvestiti vinovnike cyberbullinga, tačnije zlostavljanja preko digitalnih tehnologija? To su samo neka od pitanja na koje tražimo odgovore u večerašnjem oku. Ja sam Sanja Dragićević-Babić, a gosti emisije su Ana Mirković, psiholog, Igor Jurić, predsjednik Centra za nestalu i zlostavljanu decu i scenarista i urednik u RTS-u Nataša Drakulić. Dobroveče i dobrodošli. Na početku emisije idemo do Banja Luke. Juče je sahranjen Mladen Dulić. U Banja Luci je koleginica Gordana Cimeša, novinarka RTRS-a, i Gordanu smo pitali pre ove emisije da li i koje mere su preduzeli nadležni povodom ovog slučaja. Radnik benzinske pumpe koji je snimao Mladena Dulića danas je pušten na slobodu. Sa njim i još jedno lice koje je snimak objavilo na društvenim mrežama. Budu li optuženi, sudit će im se za neovlašteno fotografisanje i slijedi im novčana ili zatvorska kazna do godinu dana. U krivičnom zakonu Republike Srpske postoji krivično djelo podsticanja na samoubistvo, ali se ono ne odnosi na sajber nasilje. Upravo zato su ovdje sve glasniji zahtjevi za donošenje Mladenovog zakona. Milorad Dodik danas je od vlade Republike Srpske zatražio da pripremi niz zakona koji bi između ostalog strožije regulisali i ovu oblast. I danas je ovdje mnogo komentara na ono što se dogodilo Mladenu Duliću. I ponovo najviše komentara je na društvenim mrežama. Kada se čitaju ti komentari, ponovo se postavlja pitanje jesmo li ponovo pretjerali. Čuli smo koleginicu Gordanu Cimešu, pa evo i ona postavlja pitanje zaista jesmo li svi ponovo pretjerali. Ja mislim da smo pretjerali. Mislim da sada sve je toliko haotično i zapravo više se ne može uhvatiti ni početak ni kraj, a nesreću izgleda da kraja ni nema. I mnogo pričamo o tim vinovnicima, o tome da je neko to konverzirao i komunicirao na nepristojan način, da je neko to slikao i znamo da ne treba nikog postavljati na internet bez saglasnosti, ali niko ne priča o hiljadama, stotinama hiljada onih koji su pratili, komentarisali, vrlo ružno komentarisali, delili. Naša odgovornost je zajednička i danas je jako važno naći jednog krivca i pokazati prstom na to krivca. I čak imamo i ceo jedan pokret koji sada želi da tom čoveku uradi sve ono što osuđujemo jer mislimo da on nije dobro uradio za tog dečaka. A sa druge strane, nismo spremni da preuzmemo ličnu odgovornost. U digitalnom nasilju svi koji vide da se dešava i ne reaguju na njega, učestvuju u tom procesu nasilja. Mi večeras nećemo pustiti taj snimak koji se deli u društvenim mrežama, pre svega iz poštovanja prema Mladenovoj porodici. Mi sada isto kažemo da pretpostavljamo da se Mladen ubio zbog svega toga što se dešavalo. Naravno, istraga jeste u toku. Sa čime se u takvim situacijama žrtva bori? Pa žrtva se bori sa jednom ogromnom osudom same sebe. Dakle, tu je u stvari generalno problem. Cyber nasilje zbog toga jeste toliko opasno, zato što vi kada prikažete jedno dete u ovom slučaju na jedan način, svako ima neku svoju percepciju tog deteta. Za nekoga je to dete možda kukavica, za drugu osobu je to dete na neki način, mogu slobodno reći, glupo, za treće je ovakav ili onakav i onda jednostavno zbog toga mi često imamo pogrešnu sliku o velikom broju ljudi. Možda se u određenom datom momentu neka osoba nije dovoljno snašla u datoj situaciji. Mi to ne možemo jednostavno da znamo i ne možemo da ulazimo u kožu jedne osobe. Zbog toga se potpuno slažem sa Anom. Dakle, ključno je zaista preuzeti odgovornost i ključno je svako od nas da se zamisli pre nego što napiše bilo kakav komentar na portalu ili na određenoj društvenoj mreži, zato što zaista moramo imati svest o tome
da će upravo možda naš komentar biti okidač da se desi nešto strašno kao u ovom slučaju. I zbog toga, hajde da jednom zaista kažemo ne, nije to samo ta jedna osoba kriva i nije to do nekog drugog. Jeste to do nas. I ako budemo zaista u svom mikrosvetu zaista prekinuli taj neki lanac, osudili tu neku osobu, onda možemo da očekujemo da se takvi stvari ne dešava toliko često kako se dešava danas. Nataša, vi ste mi rekli pre ove emisije da ste pogledali snimak juče posle jednog lepo provedenog dana i šta se tada desilo? Pa rasplakala sam se jednostavno kad vidite oči koje gledaju s nadom u neku budućnost i koje se više nikad neće dogoditi kada gledate nekog čovjeka koji ga ismeva i samo vidite ono da ništa više nije bitno, da nismo svjesni koliko ljudskih usamljenosti i tragedija ima i nekako s jedne strane ne znam šta bih rekla jer njega više nema i nikad ga više ništa neće vratiti, ali i nije bio jedini, nažalost. Ono, samo ajmo da bude poslednji i da se proba nešto da se uradi na kolektivu. Ja sam preplakala dan jer sam da shvatate ono, nijedan zalazak sunca, on više neće dočekati. Zašto? Zato što je neko sedeo u svojoj sobi, napisao nešto, ono, kao širio to, on je bio prosto krhko ljudsko biće koje to nije moglo da podnese. I ko zna koje sve nepravde do tada, prosto, ono, tako da ne znam šta učiniti, ali mene je to ono kao i drago mi je da sam pogledala, da zauvek znam da, ono, da je svaki trenutak svetinja i da moramo nešto da radimo, ono, ako nećemo pojedinačno, jer svaki pojedinac ako ne krene sa nečim neće biti ni kolektiv. Jeste li emotivni zbog toga što ste slično sajber nasilje, da kažem, doživjeli, o tome ćemo pričati? Jesam, verovatno jesam tako, da. Malo pre ste rekli da ste vi pogledali snimak i da ste komentarisali kod vas u centru da to što je na samom snimku, kako ste rekli, nije toliko tragično i strašno šta sve inače vidite, ali šta jeste? Pa da, mogu slobodno da kažem. Nagledali smo se mnogo toga na internetu i s obzirom da vodimo i net patrolu, tu smo videli i seksualno zlostavljanje i raznih drugih vidova zlostavljanja. Međutim, ono što je za nas, kao ljude koji se bave ovom tematikom, mogu vam slobodno reći, za razliku od nekih drugih slučajeva, ovo je, mogu slobodno reći, bezazleno iz naših očiju gledano. Moram vam također reći da je prijavljen policiji pre nego što se desila ova tragedija, siguran sam da policija nije imala elemenata ovde da reaguje. Hoću da vam kažem da nije po našim zakonima trenutnim, dakle pričam sada o srpskim zakonima, nije bilo elemenata da se reaguje. Međutim, sa druge strane vidimo koliko nismo upoznati sa psihologijom mladih ljudi, dece, koliko zaista njih prolaze kroz određene traume i koliko je malo potrebno da se desi ovakva tragedija. Jako je bitno da u ovakvim situacijama svako ko poznaje osobu koja prolazi nešto slično, budemo podrška. Dakle, siguran sam da je oko tog dečaka, da je postojao krug ljudi koji je u datom momentu mogao pružiti zaista pravu i stručnu podršku. Ne mogu reći siguran sam, ali verujem da se ovakva tragedija ne bi desila. Vest koja nam je stigla pre ove emisije, a to je da je Mladen Dulić na dan kada se ubio, pre toga otišao u policiju i prijavio taj snimak. To je SRNI potvrđeno u Banjalučkom tužilaštvu. Videli smo i mnoge komentare baš ispod tog snimka koji su glasili pa nije se valjda zbog ovoga ubio. Što imate njima da kažete koji tako komentarišu? Ljudi su u neverici i generalno bilo je i komentara da je slabić, da nije mogao da se nosi sa životom. Svako od nas lomi ovaj svet kroz sopstvenu prizmu i neko je preosetljiv kao krila leptira, neko može mnogo da ponese, ali to ne znači da one jake treba maltretirati niti da su ovi manje vredni ovog sveta i ovog života. Lepo je što je otišao da prijavi, ali opet konsekvence i posledice su takve, nesagledive. Jedan mladi ljudski život je ugašen. Ono što mene kao čoveka najviše tu sekira je to što smo mi postali jedno društvo apsolutno tolerantno na svaki vid nasilja. Mi ne prepoznajemo verbalno nasilje, psihološko nasilje ili emocionalno. Kažu deca s kojim razgovaram po školama, pa to je samo neko psihološko nasilje, nema modrica, nema podliva. Dakle, ako nema krvi, onda to nije vredno ni naše pažnje. Ovde, kada pričamo o digitalnom nasilju, mi najčešće pričamo o fuziji različitih oblika nasilja. Tu ima i seksualnog nasilja, kao što je rekao Igor. Tu ima psihološkog nasilja, tu ima socijalnog nasilja. Nema nekog da nekad nije izbačen iz neke Viber ili WhatsApp grupe. Svako to dete trpi
ogromnu količinu stresa, patnje, tuge, zato što više ne pripada nekoj grupi kojoj želi da pripada. Imamo mlade ljude koji su jako osetljivi u uzrastu u kom je mladen bio. Oni se nalaze na takozvanoj fazi adolescentskog mesijanizma. Svako od njih misli da će baš on promeniti svet, a počeće od svog mikrouniverzuma. Njemu je važno da se dopadne svojim drugarima, ljudima koji ga prate na društvenim mrežama. Kada tu krene, kaže Igor, i to je tačno, jedan negativan komentar. I kada se zapravo taj tsunami nasilja pojavi, žrtva se osjeća potpuno bespomoćnom. Znate zbog čega? Jer je publika ogromna, a taj proces je nezaustavljiv. Jer čak i da se taj sadržaj izbriše sa društvenih mreža, mi ne znamo koga je sačuvao i u kom trenutku će se on pojaviti. To je neki život u strahu. A kako da prepoznaju osobe koje su žrtve, da one jesu žrtve tog nasilja? E, to je dobro pitanje. Deca ni ne prepoznaju. Najčešćim broju slučajeva ne prepoznaju. Da. I ono što Jana rekla, upravo taj lanac kada krene i ta mašina kad se zavrti, gde se lavine negativnih komentara kada krenu, mi to zaista, ja to mogu da kažem iz sopstvenog ugla, pratići ono u svom nekom aktivizmu i ono što sam doživljavao na društvenim mrežama. Koliko je važno da se lanac prekine. I to je neka psihologija potrošača interneta gde ako napišete i ako dobijete nakon desetak, dvadesetak, 50 ružnih komentara, samo 3 pozitivne, u nekom momentu to stane, zastane. Međutim, ako nema toga da neko razuman čak i napiše bar jedan komentar, onda to ide u nedogled i onda to dolazi do jako negativnih posljedica. Pričamo pre svega o deci, oni jesu najosjetljivija grupa i prema nekim podacima svako treće dete je bilo izloženo do 18. godine digitalnom nasilju. Ali je činjenica da su nasilju tom izložene javne ličnosti, ličnosti koje su vidljivije, kao na primjer što je Nataša. Kako su, Nataša, vaše iskustva sa digitalnim nasiljem? Pa, desila su se naravno nakon filma. Ajde, s jedne strane da kažem, desila su mi se kao zreloj osobi koja je dosta stvari teških i ružnih prošla u životu, pa sam tu negde, ali opet, što bi se rekao, smatram sebe jakom, ali opet nije vam sve jedno kad krene to da stiže. I onda tu sam se zapitala, međutim, tražila sam pomoć momentalno. A kako ste se osjećali tada kada ste dobijali poruke posle nekog filma koji ste uradili? Poruke, 40.000 pretnji ste sami imali, a ne nešto drugo. Kako ste se osjećali vi? U prvi trenutak se uplašite užasno, kao zatvorite se u kuću, strah vas je da izađete napolje, ali shvatite treći dan, to neće više moći tako. I onda krene presabiranje i kao, ajde da vidimo šta da radimo. Ne možemo kao život u zatvoru da provedemo. I tražila sam pomoć i hvala Bogu dobila sam je, tako da to je jedino i zato zaista apelujem na svakoga da mora da traži pomoć, jer vi ne znate šta se krije konkretno u ovom trenutku. Ja ne znam da li mi je ugrožen život, osjećala sam se tako, ali nisam prosto smela sebi da dozvolim da pređem u paranoju, jer to je vrlo lako moglo da sklizne u to. Ali zahvaljujući policiji, naravno i psihološkoj pomoći, kao to prosto prevaziđete i shvatite, kao ako vi svojim delom provocirate nekoga da vam to radi, znači nešto nije u redu sa njim, a ne sa mnom, mislim, tako da nije bilo lako. Mi ovdje pričamo o žrtvama, kako treba da potraže pomoć, kako treba da razgovaraju. A možda sada gleda neko upravo nas ko baš radi to što ne treba da radi, ko ostavlja ružne komentare, omalovažava, deli neke snimke i slično. Ko su obično ti ljudi? Ko su ta deca najčešće? Pa ja ću vas odmah pitati, da li ste nekada videli srećnu, zadovoljnu, ispunjenu osobu koja živi u harmoniji sa sobom i kaže u jednom trenutku idem sada malo da hejtujem druge ljude i da pišem ružne reči? Dakle, srećni ljudi ne pišu takve stvari. Ali ono što sad podiže lestvicu više kada pričamo o percepciji društva u kom živimo, što mi živimo u društvu isfrustriranih, besnih, agresivnih, ljudi kojima je stalno potrebno da izazivaju patnju kod drugih ljudi da bi sebi dali neku satisfakciju. I to je jako strašno meni. Naročito kada pogledamo kod dece. Sa druge strane, kada pričamo o deci, oni nisu dovoljno zreli. Tek sa 12-13 godina, kaže Piaget, ulaze u fazu formalnih operacija kada manipulišu nekim filozofskim idejama. Da razumeju stvari možda. Da razumeju malo više odgovornost sobstvenih posljedica. Odnosno posljedica neodgovornog ponašanja. Druga stvar, deca nisu dovoljno digitalno ni medijski pismena. To isto moram da kažem. Oni ne znaju da tumače sadržaj koji do njih dolazi iz tradicionalnih i digitalnih medija. Ja sam nedavno uradila
radila jedno istraživanje. Na primjer, oko 70% dece misli da sve što se objavi na digitalnim medijima, pre svega na društvenim mrežama, je apsolutno tačno. Da svi youtuberi i svi influenceri koji prate promovišu samo stvari u koje duboko veruju. Zamislite koja je to zabluda. Dakle, vi imate decu koja veruju da je tačno sve što internet kaže, tako da jedna žrtva, kao što je sada Mladen, on to pročita, ali nema kritički osvrt na to, on veruje da je manje vredan. On veruje da njegov život nije dostojan. A kako onda, kažete, nisu digitalno pismeni? Kako onda jesu, nažalost, digitalno pismeni koji ostavljaju takve komentare i to da je? E pa nije digitalno pismeno. Nema veze sa to nema veze sa digitalnom pismenošću. A da moram se nadovezati na ovo što je Ana rekla, i za ovog čoveka koji je napravio taj snimak tragičnije. Sad i njegovu porodicu stavljaju isto. Da, naravno, ali bih teo, nadovezao bi se na nešto drugo. Koliko sam dobio informaciju, i on je čovek koji ima jedan zdravstveni hendikep. Tačnije, imao je neku tragediju i ostao je vezan za invalidska kolica. To je ono moje neko saznanje koje imam. I ja mislim da i on, s obzirom da možda nije imao jednu pravu podršku, i on je svoju neku emocionalnu frustraciju možda upravo lečio na ovaj način time što je želeo da na neki način ismeva neku drugu osobu. To je nešto gde ja uopšte mogu da vidim i tu neku decu koja svoj neki problem, svoju ličnu neku nesreću ili možda ono što doživljavaju svojim porodicima, a nije harmonija, nego je nešto suprotno od toga, možda upravo žele da leče na ovaj način. I sa takvim osobama treba raditi. Ovdje ćemo zastati na trenutak zato što ćemo sada da poslušamo jedan primer mlade osobe koja se zove Svetlana Šlapak, koja ima 22 godine i nju ćete lako prepoznati i zapamtiti. Ona je manekenka, influencerka. U svetu modelinga njen jedinstven izgled je veoma cenjen i tražen. Međutim, u razgovoru sa kolegom Đorđem Slavkovićem, Svetlana govori o tome kako je bila žrtva digitalnog nasilja i da li je pomišljala o samoubistvu. Ja konstantno 3 godine trpim, eto ovo je 3. godina, trpim nasilje svaki dan, ali trebalo mi 2 godine da ja ojačam sebe, da mene to ne interesuje, jer ja sam zbog tih poruka više puta pokušala samoubistvo, što nije za šalu. Ali uspjela sam, bila sam i u depresiji i sve. Uspjela sam to da prevaziđem zahvaljujući svojoj majici, svojoj porodici i tom najbližem krugu prijatelja. Jer da nije bilo njih, ja ne znam šta bi danas ja radila ili da li bi bila ovde, ne bi to sigurno mogla sama da prevaziđem. Mogu reći čak da su mi prijatelji spasili 2-3 puta i dali mi tu neku novu nadu, dali mi tu neku hrabrost da nastavim dalje. Koliko puta sam ja htjela da odustanem od toga što radim, samo zato što su mi ljudi pisali neke uvredljive poruke, uvredljive komentare. Ali onda shvatim da zapravo niko nije vredan naših suza. Nažalost, danas smo kao društvo izgubili tu neku empatiju, tu neku brigu za druge, pa ne brinemo više ni za sebe. Zbog čega ste najčešće bili napadnuti? Kakve ste poruke dobijali? Ja iskreno cyber nasilje doživljavam svaki dan. Od poruka na Instagramu koje glase ubi se i tako dalje i još gore gadosti. Jednostavno ne treba razlog da neko bude napadnut. Ja sam na svom TikToku pričala o albinizmu, pričam generalno o svakodnevnom životu, o modelingu, dajem savete što se tiče poziranja, ulaska u modne agencije, nešto čega devojke i svi ostali treba da se pripaze pri ulasku u agencije i da kažem neke klasične savete iz svakodnevnog života, nešto najobičnije i jednostavno ljudi kad vide da vi uspevate ili da na neki način da će da vas povredi to što će oni da napišu, oni će to i da napišu. Kako ste se osjećali tada? Ja sam bila prestala da snimam 1,5 godinu, baš zbog toga. Odvojila sam se od svih društvenih mreža, od svih ljudi oko sebe. Dobila sam tu neku anksioznost bila i jako veliku depresiju da ja nisam htjela iz sobe da izađem. Jako se teško nositi s tim. Kad mi neko napiše taj neki negativan komentar, ja ne mogu reći da me to ne povređuje. Mene to stvarno povređuje da ja iz dubine duše plačem, ali neću plakati na videu ili pokazati da to mene povređuje, jer onda će se oni hraniti tom, da kažem, tom vašom tugom na neki način i to će njih da ojača zapravo i pisat će još veće gadosti, nažalost. Šta bi bila vaša poruka mladim influencerima koji se susreću sa ovom vrstom uznemiravanja? Pa ja bih rekla da ne mogu da kažem da ne obraćate pažnju, jer to su i meni govorili i zapravo mi to na neki način nije pomoglo.
ali mogu reći da se obratite nekoj osobi stvarno u kojoj imate poverenja, pa da se isplačete i razmislite da ne treba da vas brine mišljenje ljudi koji apsolutno ne poznajete, koji vas samo prate, eto, čisto da bi nešto napisali. Ne mislim samo na negativne komentare, mislim i na pozitivne. Sve su to ljudi, to jeste velika brojka, to jesu ljudi koji vas i podržavaju i ne podržavaju, ali to su samo ljudi koji vi ne znate, koji su u tom virtualnom svijetu. I retko će takvi ljudi doći vama uživo i reći šta misle. Naravno da neće. Nego oni sede u svoja četiri zida i pišu. Treba da pričate s nekim, da, eto, da se otvorite na neki način. Verovatno jeste teško, ali to će eto da pomogne i da shvatite da su ti ljudi zapravo nebitni, i jedni i drugi. Čuli smo Svetlanu Sumi Albino, kako jeste njeno umetničko ime. Ana, sve vreme dok smo gledali i slušali ispovest ove devojke, vi ste onako vrtili ste glavom i nekako kao da ste saosećali sa njom. Koliko vi inače ovakvih priča čujete, da kažem, u toku dana i kako komentarišete ovo? Mislim da je jako hrabro što ovo me ovako otvoreno govori i ona priča o svojim pokušajima da se ubije i vi shvatite koliko je zapravo to da ostvarivo i lako današnjim generacijama da pomisle na to. Sa druge strane, prelepa je, mnogo lepo priča, mislim da je jako iskrena i kada deca pričaju da veruju influencerima, volela bi da nađu tako neke dobre role modele kojima stvarno mogu da veruju. Ja sam joj sve poverovala. Ja mislim, nažalost, da ne postoji ni jedna, ni odrasla, ni mlada osoba u ovom trenutku koja nije neki vid nekog digitalnog nasilja trpela na internetu. Svakom od nas je nekad neko poslao nešto zbog čega smo se osjećali loše i to potpada pod taj cyberbullying. E sada ona kaže ne treba da nas dotiče mišljenje nekih ljudi koje poznajemo i najčešće ne poznajemo, bilo da su pozitivni ili negativni komentari. Ali opet, sama suština društvenih mreža jeste da se napravi neka zajednica i vama jeste važno kakva retorika tu dominira, da li je nešto pozitivno ili negativno. Ono što svi kažu, to je da je mnogo lakše pisati negativne stvari nego pozitivne i to jeste zaista tužno, jer za ljubav ipak treba više truda i više investicije i morate stalno da budete tu, da se dajete. A za mržnju jedan bes, neka frustracija i već krenete. I zato se, na primjer, u svetu mnogo govori o tome da roditelji već na najranijem uzrastu treba kod svoje dece da grade neke četiri veštine. Jedna je tolerancija, empatija, da sagledamo svet iz tih tuđih cipela, da osjećamo emocije te druge osobe. Ako ja napišem, ubi se, kako će ta osoba da se osjeća? Ja ne mogu stvarno ni da zamislim mladog čoveka koji to piše, a verujem da im je to tako lako. Zatim, kolaboracija. Ona kaže, meni su roditelji, mama mi je pomogla, u porodici su mi pomogli. Ovo što je Igor rekao, tri komentara. Ima jedan komentar koji menja zapravo atmosferu, komunikacije je važan. Ono što je jako važno, samokontrola. Na to često zaboravimo. Dete vidi nešto, mlada osoba, pa i mi i odmah ću sada ti kažem šta imam. Izbrojite do 10, to ume da bude jako dobro. I naravno, samoaktualizacija. Pustimo decu da nekada sami reše probleme. Roditelji mnogo često bočno uskoče pa frustriramo svoju decu nemogućnošću da se sami razviju. Tako da moramo da radimo. Mnogo je posla. Nije to tek tako. Jedna emisija, jedan incident, jedan priručnik. To je kontinuirani rad sa decom i sa odraslima. I sa odraslima. Evo, Nataša, kako ste vi, da kažem, rešili taj problem? Vi ste se obratili? Naravno, policija, službi za visokotehnološki kriminal. Prvo, ono što je meni isto najvažnije bilo, to je podrška ljudi koji te zaista vole, koji su ono rekli da dođemo, da stražarimo. Rekao, nemojte, neko nije dotle došlo. Ali, da znači reči podrška. Pa naravno da znači, kažem opet, ono, to neko iskustvo, jer nije mi se desilo kad sam bila mlada, ali nažalost kroz moj posao bila sam odgovorni urednik redakcije dečijeg programa, ono, skoro 13 godina. Viđala sam svašta. Ono, radili smo na mnogim kampanjama i prevencijama da učili decu da pokušaju da prijave to nasilje na internetu, ali nije lako danas biti dete. Svako traži svoju neku pripadnost, a krhki su. Ono, toliko se vreme ubrzalo, ni roditelji više ne mogu da prate tehnologije i tu nastaje neki vakum i nije im lako. Ono, kao da li ste u radu sa decom primećivali nekada decu koje su eventualno bile žrtva? Mnogo više sam, nažalost, primećivala onih koji su agresori. To se prosto videlo na prvu loptu. Ovaj i manipulator.
zatvori, ali se videlo uvek kad vidite povučeno dete, kad vidite da ima neke tikove i ostalo. Nažalost, toga jako ima. Prošlo je kroz našu redakciju i naš rad jako mnogo dece. To, nažalost, postoji, ali ne smemo ih kriviti. Oni traže svoje mesto u ovom svetu. Nekad će otići pogrešnim putem, nekad... Jer ono, kao prosto, okreću se sve više sajber svetu, nažalost. Malo ću samo da se ubacim. Malo mi je zasmetala, razumeo sam kontekst, ali deca agresor i neko, to je malo teška. Zato je rekla, nisu oni krivi. Pa ne, mislim to su deca sa problemom u ponašanju i ono što jeste neko i naš rad pokazao da su to deca koje pre svega jesu na neki način zlostavljene u svojim sredinama i da je to samo neko ispoljavanje onoga što oni u stvari doživljavaju. I zbog toga samo malo da pripazimo. Internet nasilje je predugo bilo karakterisano kao nasilje koje nije toliko, da kažemo, važno, bitno i jako kao nasilje licem u licem. Ali evo, zbog svih ovih primera koje vidimo poslednjih godina, nažalost, ne samo kod nas, nego i u drugim državama, čini se da nije tako. Da li je zaista sada internet nasilje, možemo da stavimo znak jednakosti između te dve reči i reči nasilje licem u lice? Ja mislim da ne može, zato što pre svega ja sada internet, cyberbullying doživljavam kao jedan mnogo teži vid nasilja. Prvo zbog toga što je vrlo se lako širi. Dakle, vi kada napišete jedan tekst i napravite jedan post, to će u datom momentu videti možda na hiljade, stotine hiljada ljudi i ta vrsta i ta količina mržnje, ukoliko krene u pogrešnom smeru, može zaista da bude nezaustavljiva i često sa mnogo, mnogo teškim posljedicama. Danas, nažalost, taj vid nasilja je svakome od nas u džepu i svako dete nosi ga u školu i ukoliko zaista nema prave podrške i ne samo roditelja i ne samo okoline, nego naravno pre svega stručnih lica, ustanova, mislim da se teško i bore sa tim. Jako teško. Publika je ogromna. Internet pamti sve za uvek. Čak i da vi izbrižete za taj sadržaj, ne znamo koga je sačuvao. I sa treće strane, ovo što kaže Igor, to je jako uznemirujuće. Za razliku od tog tradicionalnog nasilja, gde vi možete da se izmestite iz tog konteksta. Svi smo nekada menjali školu jer su bili zlostavljani. Odete posle tuče iz dvorišta. Ovde zlostavljač je uvek u tom telefonu i neki roditelji posežu za merama kakve su nećeš više koristiti društvene mreže. To što vi niste tamo nikako ne znači da se neki proces nasilja ne odvija samo van vašeg uvida i kontrole. Tako da jako je kompleksno, užasno uznemirujuće za svakog pojedinca. Nataša, jeste li vi prestali da koristite društvene mreže? Ne, nisam prestala, samo sam blokirala poruke koje su direktne. Ne, nisam prestala, to bi značio poraz. Ja se komuniciram s ljudima s kojima sam od uvek komunicirala, pogotovo s prijateljima iz detinjstva koji su rasuti širom sveta, tako da i neću prestati, to je moja neka pobeda. Moramo da kažemo za sve one koji se možda bore sa tim problemom da postoje tako i nacionalna platforma i postoje brojevi telefona gde svi oni mogu da se obrate. I RTS je deo kampanje, je li tako, borba protiv internet nasilja. 19833 je broj telefona koji mogu da pozovu, evo, i besplatan je, i da prijave digitalno nasilje. Ali gde je granica između dobre i loše šale? Ja mislim da je granicu jako teško odrediti. Mislim da je uopšte sve zavisi od toga koliko zlostavljana osoba može da trpi. Tu je ta granica, a dakle mi ne znamo upravo gde je ta granica i zbog toga imamo obavezu da pre nego što uopšte razmišljamo o samoj granici, da uopšte ne postavljamo tu granicu. Zbog toga je tako nešto jako teško odrediti i ponavljam još jednom, ono što smo mi videli i zbog čega je dečak Mladen stradao jednostavno za neke druge je to ono ide pod pitanje da li je moguće da je zbog ovoga to uradio. Ali granicu mi jednostavno ne znamo. Sve je do osobe koja trpi nasilje. Većinu vremena s pravom poklanjamo žrtvi, ali šta biste vi, evo i čuli smo jednu žrtvu u okviru emisije, šta biste vi poručili onima koji rade to što rade, koji vrše to internet nasilje, cyberbullying, kako ga nazivamo? Pa ja bih više da poručim njihovim roditeljima da toj deci treba mnogo pažnje. Ali to i odrasli rade. Ali da vam kažem nešto. Već je ta sada otišlo van kontrole. Mislim, generalno svima nama treba mnogo osmeha i mnogo zagrljaja i mnogo ljubavi. Ja volim često na svojim predavanjima da podsjetim publiku da su sve najvažnije stvari na svetu besplatne. To da jedni druge zagrlimo makar 10 sekundi, to smo zaboravili da radimo, da gledamo jedni druge u oči. Roditelji
zaista sve češće su odvojeni od svoje dece, čak i kada sede u istom prostoru, svi gledaju svoje ekrane. Vrlo je važno da se gledamo u oči, da se slušamo, ovako kao što sad Igor meni pokazuje da me sluša. Da pokazujemo interesovanje jedni za druge. Mi jesmo sada društvo vrlo nezadovoljnih, nesrećnih, frustriranih ljudi. Stariji ljudi su shvatili da nisu ostvarili neke snove iz detinjstva, da ih verovatno neće ni ostvariti. Mnogo uticaja ima sa svih strana. Deca su prepuštena sama sebi. Na predavanjima koja ja radim za decu i roditelje, meni je uvek zanimljivo što mi se uvek javi neko dete koje je žrtva nasilja u publici od 100 ljudi, što je zanimljivo jer su deca slobodna da o tome pričaju, a roditelji ih ne pitaju. I druga stvar, ako meni nepoznatoj iznose svoje lične probleme, pa kako će izneti nekom poznatom koji ih voli i podržava, roditelji moraju više da se uključe. I da završimo onda osmehom, ako ništa drugo. Hvala vam što ste bili gosti večerašnjeg Oka. Hvala i vama i upamtite, pre nego što ostavite neki komentar na društvene mreže, dobro razmislite. Ostanite dalje uz program Radio Televizije Srbije. Prijatno večer vam želimo.